zapravo uvek interesuje negde granična područja kulture, jel? I sve ovo što sad radim smatram nekom zvučnom instalacijom, odnosno vezom skulpture i zvuka. Ono što je meni zapravo svim radovima bitno jeste da ono što radim da je vezano za vreme i mesto na kome radim, odnosno živim. A pošto živimo na Balkanu i živimo u okruženju gde oružje ima zapravo na svakom ćošku, onda sam negde shvatio da je taj materijal koji hoću da koristim jeste upravo neki objekti koje vojska inače koristi, rekviziti, vojni rekviziti, tako da kažem. Kad me Nikola pozvao i rekao mi je da ima instrument koji je napravio od vojnog otpada, ja sam rekla, molim. Kao, da li bi ti to žela? Da, naravno. Nikola, koji je to sve organizovao, imao potpuno neku drugu sliku, naravno, kroz likovnu umetnost. Imao je viziju kako to treba da izgleda, a mi muzičari smo tražili zvuk, tražili nešto sa strane muzike, da kažem. Nismo gledali, nego slušali sve to. Tako mi isto i u muzici zanima ono što nije ispetljeno. I već duže vremena je moja umetnička muzika koju pravim za umetničke ansamble, za instrumente, klasične, traži nekakav put u drugačijem štimovanju, u drugačijem pristupu. Tako da ovo što sam radio sada u okviru ovog našeg zajedničkog rada, je tačno leglo na pravo mesto nekog puta na kome sam ja već bio. Ja sam mislio, to ću, ajde, nešto samo da dobijem neki ton, pa onda kad se uključi jedan kompozitor, onda on zahtevao da to ipak bude naštudovan instrument, koliko toliko da bude u štimu. E, tu su bili možda najveći problemi. Da to ne bude, da ne zvuči kao prazna kanta, nego da ipak može neka pozicija da se osvira na takvom jednom instrumentu. Ja sam pravio određene probe, trebalo dođem do toga šta mi je kod svega toga bitno. Na kraju sam došao do toga da želim da se bavim zapravo redizajnom vojnih rekvizita, spajanjem rekvizita u određene forme koje mogu da proizvode zvuk. Krenuo sam pre nekih 3-4 godine u to. Pravili smo prvo istraživanje koje je trebalo potvrdi da li uopšte moguće dobiti zvuk od koga može se pravi, recimo, muzika, iz tih objekata. Ne mogu se setiti prvi put kad sam svirala, ali mislim, sećam se da je bilo fascinantno da uopšte to ima zvuk, to, nazvaću to, zato što je, mislim, sastavljeno od vojnog otpada. U pravljenju samih instrumenta dolazili smo do momenta kada smo mislili da neće uspeti, pa smo tražili pomoć i fizičara i nekih drugih umetnika koji su imali svoje mišljenje, pa smo došli do rezultata. I sada kad smo pravili ove instrumente, kada smo govorili, bilo je govora da li da ih upeglamo, kakav štim hoće. Ja sam od početka hteo da ne bude u dobro temperaturi, to je u jednačenoj temperaciji, to štim u jednačen štim, da je svaki intervalist. Ne, to je nešto što je veštački, krajnje neadekvatno za ovaj instrumentarij. Ovo su zanatski instrumenti koji tako trebaju da zvuče. Ne treba to ništa suviše peglati.
a problemi su bili vezani za sam materijal. Kako napraviti koblicu na violini, kako napraviti koblicu na gitari, kako napraviti vrat na gitari, a to sve uklopiti recimo u nešto kao što je bila, kao što je bilo recimo jedno oružje kalašnikov i od toga napraviti gitaru. Ono što se planira dalje jeste projekat From Noise to Sound, koji podrazumeva proširivanje te instalacije, odnosno izradu većeg broja zvučnih objekata. I učešće kolega iz okruženja. Hello to everyone. First of all, I will try to speak first in Serbian, then in English, because of people who may not understand English. Želim da poželim dobrodošlicu svima i da kažem da smo ovo predavanje je zapravo uvodno predavanje u projekat kojim se već bavimo jedno vreme. Ovo je uvodno predavanje u radionicu u kojoj bismo trebali da govorimo o značaju savremene skulpture u javnom prostoru sa posebnim naglaskom na Novi Sad, odnosno savremenu skulpturu, odnosno nedostatak savremene skulpture u Novom Sadu. I ova ideja kao From Noise to Sound, šteta da se projekat ne nastavi, da se stopira i tako dalje, zato što mislim da je stvarno projekat koji je od nečeg veoma destruktivnog napravio nešto jako plemenito. The expectations kind of match, but maybe I was expecting a little bit bigger instruments, but that was just my imagination. The instruments are pretty playable, and they sound like they should sound experimental. I believe in all the post-communist countries, the problems tend to be the same, mm-hmm. which is that the public space is raped by the politicians. Yeah. And there's only one solution to public space, which is taking it out of the politicians' hands. Mm-hmm. Because usually, most of the time, well, actually, it's always politicians don't know anything about most of things, including public space. So once it's taken out of their hands, it's going to get much better. Nie jestem pewna. Być może trochę gdzieś tam ma to wpływ, jako że moje prace są takie gdzieś tam surrealistyczne, gdzieś tam nawiązują do tego, co się dzieje i tak dalej. Często są powiązane dosyć mocno z muzyką, nawet jeśli to są rysunki, to no to jednak muzyka ma duży wpływ na to, co przekładam na papier. A same wydarzenia, które tutaj miały miejsce, myślę, że gdzieś tam pojawią się w którymś momencie w różnych pracach. Zresztą teraz też rysuję i myślę, że widać to, że jestem tutaj w innym miejscu, w innym otoczeniu i to gdzieś tam ma wpływ. Okay. General idea of the project was to mix some experiences from our different countries and different cities, because of course we have like similar cultural and historical background as a nations. For me,
right now in Poland we are in just the right moment to think about public space again, as it is our common space and that we can just use it. I guess the main problem which we have to consider is to get back our public space into our common space, which can be used by us to manifest whatever we need. The big problem in Novi Sad was the public space and the lack of contemporary sculpture and also the ugliness of sculptures which are already put in. I'm actually now thinking, after some conversations with participants of these workshops, that maybe it could be nice to actually give the public space to the people. És most megint van egy kulturális expanzió, és a szobrok terén a 60-as, 70-es, inkább a 70-es éveket mondanám, azt gondolom, hogy korszer, tehát a kornak megfelelő szobrok kerültek felállításra. Most a legutóbbi szobor az egyetemhez kapcsolódik, ahol én tanítok. 650 éves évfordulóját ünnepelte a város két évvel ezelőtt, és ennek emlékére lett felállítva egy figurális szobor, de nagyon jó kvalitású. Két volt hallgatónk készítette a pályázatban, meg lettek hívva volt végzett szobrász hallgatók, akik meg is nyerték. Tehát fele-fele arányban idősebbek, fiatalabbak, és ez a két volt hallgató megnyerte ezt a pályázatot, hogy nagyon kvalitásos figurális szobrot készítettek. Tehát vegyes a szobrászati kép, vannak absztrakt munkák 70-es évekből, illetve figurális munkák is természetesen, meg korábbról, még a 60-as évekből, ezt én az előadásban elő is adtam, olyan munkák, amik a kort képviselik. Pécsre is vonatkozik, meg Magyarországra az a problematika, hogy sok pályázat van relatíve. Tehát tematikus pályázatok, főleg ismert személyiségek, stb. Tehát ahogy mindenhol máshol. Csak a probléma az, hogy nálunk nem, itt a Nikolával beszélgettünk, hogy más a rendszer Magyarországon a köztéris public szoborállítások kapcsán. Van egy szervezet, aki szervez szakértői zsűrit. Tehát pályázatokat írnak ki, ha van egy igény egy város felől, akkor arra kiírnak például egy országos pályázatot, amire mindenki pályázhat, és egy grémium, egy szakértői testület elbírálja, hogy javaslatot tesz, hogy szerinte melyik az a szobor, ami ide passzolna. Thank you.
Mislim da je ovo samo neka štih proba da vidimo kuda to može. Mislim da ćemo tek za 10 godina moći da nešto kažemo o tome. Sve je, tek na svom početku.